Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz eksponencijalnih jednačina. On je malo komplikovaniji u smislu da ovde imamo sve i svašta što možemo da vidimo u eksponentu. Ali ako malo bolje pogledamo gore u eksponentu, možemo da uočimo korene. I to korene koji se ponavljaju svuda je ovaj koren iz x na kvadrat plus 2x. Ono što ću ja da uradim jeste da donesem veliko olakšanje pri radu ovog zadatka tako što ću odmah da uvedem smenu da je koren iz x na kvadrat plus 2x jednako jednom t. M je vizualno lepše, m se manje piše, m nas ovaj koren ne zbunjuje da se ne uplašimo i pogrešno uradimo zadatak. I znači ovaj zadatak se svodi sada na 2 na 3t plus 3 puta 2 na minus t, da je jednako 2 na minus 3t i plus 3 puta 2 na t. Sad je zadatak mnogo lakši da se uradi. E sad, ovaj zadatak ima uslov. Dakle, mi ćemo prihvatati sva ona rešenja koja su takva da sve ono što je unutar ovog korena mora da bude veće ili jednako nuli. Znači, ovo x na kvadrat plus 2x će morati da bude veće ili jednako nuli. E sad, mi to možemo da rešimo, neki profesori traže to da se reši, a možete i da izbegnete to, s obzirom da je ovo zadatak pripreme za upis na fakultet, nego možemo da uradimo zadatak do kraja, pa rešenja koja dobijemo da proverimo da li zadovoljavaju uslov. Možemo da uradimo oba načina. Ako radimo ovaj uslov, ono što je bitno jeste da možemo da izvučemo zajedničko x, u zagradi će ostati x plus 2 i to treba da bude veći ili jednako nuli. E sad ja ne mogu odmah kažem kada će to biti veći ili jednako nuli, nego mogu da izjednačim sa nulom pa da nađem nule ove funkcije. Znači prva nula će biti da je x jednako nuli, a druga nula će biti da x plus 2 jednako nuli, odnosno x će biti jednako kad ovo plus 2 prebacimo sa desne strane, postaće minus 2. I sada ovde možemo da formiramo tablicu, u toj tablici ćemo smestiti ovo x i smestit ćemo x plus 2. Obavezno u tablicu ubacujemo tačke minus beskonačno plus beskonačno i ubacit ćemo ove tačke ovih nula koje smo dobili, znači dobili smo ovu nulu minus 2 i dobili smo ovu nulu u nuli. E sad, kakvo je x? X je takvo da je negativno uvek do nule, znači kad je x manje od nule, rezultat je negativan, a kad je x veći od nule, rezultat je pozitivan. Za x plus 2 je slična situacija, negativan je do minus 2, a nadalje je pozitivan. Onda da vidimo kakvo je naše rešenje, znači ovde minus i minus daće plus, minus i plus minus, plus i plus daće plus. Nas zanimaju samo ova pozitivna rešenja, dakle x će biti element, gledamo ove pozitivne intervale, od minus beskonačnosti do minus dvojke možemo da uključimo tu dvojku, unija od nule do plus beskonačnosti možemo nulu da uključimo. Dakle, sva rešenja koja budemo dobili moraju da pripadaju ovom intervalu. E sad, ovde isto imamo dosta komplikovanu stvar, jako smo olakšali, ali opet nam smeta, recimo ovde imam na 3t, na minus t, na minus 3t i na 2t. Hoću okrenem to da sklanjam, da ova jednačina bude još prostija od toga. Pa sad možemo celu jednačinu da podelimo sa 2 na neki stepen. Sad možemo da biramo bilo koji od ovih ovde. Ajde, ja ću da izaberem recimo minus 3t. Vi možete da probati sa nekim drugim, pa ako ne ide. Znači sve ovo delimo sa 2 na minus 3t. Ovaj prvi delim sa 2 na minus 3t. Onda imamo ovaj sledeći koji delim sa 2 na minus 3t, da je jednako 2 na minus 3t kroz 2 na minus 3t i plus 3 puta 2 na t kroz 2 na minus 3t. E sad, dobra stvar je, iako je dole 2 na minus 3t, mi kad ga popnemo gore, to će postati plus t, jer ova operacija deljenja je operacija gde se takođe javlja minus, znači to bi bilo bukvalno 2 na 3t minus minus 3t. Zbog ovog deljenja ove razlomačke crte imamo minus, a već imamo minus 3t plus. 3 puta ista situacija, ovdje imamo 2 na minus t, minus je zbog razlomačke crte i minus 3t prepišemo da je jednako, ovo možemo da pokratimo, ostaće samo jedinica, plus 3 puta 2 na t minus minus 3t. Ovo radimo skroz sporo da vam bude jasno. Znači to će biti 2 na
3t plus 3t, to je 6t plus 3 puta 2 na minus, ako bit će minus t i plus 3t, minus t plus 3t, to je 2t, da je jednako 1 plus 3 puta, ovdje imamo t i imat ćemo ovdje plus 3t, znači ovo minus i minus daje plus, znači to će biti 4t. I sad sve možemo da poređamo u opadajućem stepenu, znači imamo 2 na 6t, pa sad imamo ovo plus 3 puta 2 na 4t, plus 3 puta 2 na 2t i minus 1 treba da bude jednako 0. Opet imamo ovdje komplikaciju, sve mi je nešto u stepenu deljivo sa 2. Pa ja mogu da uvedem neku novu smenu, da kažem da je recimo 2t jednako nekom novom slovu, recimo slovu cet. I onda ćemo imati da je to 2 na 3 cet plus 3 puta 2 na 2 cet plus, znači svima obaramo gore stepen za po jedan manji. I sad ovo ovdje što smo dobili jako nam liči na formulu, samo da vidim ovdje, ovdje je minus i ovdje je minus. Jako nam liči na formulu za razliku trinoma, dakle to je ono prvi na treći minus trostruki prvi na kvadrat puta drugi plus trostruki prvi puta drugi na kvadrat i minus drugi na treći. Znači ovo sve bi trebalo se spojiti, znate ono kad imate a minus b pa na treći, znači imamo a na treći minus 3a na kvadrat b plus 3ab na kvadrat i minus b na treći. E, bukvalno to nas podsjeća na ovo ovdje, s tim što je ovo a na treći je zapravo ovo 2 na 3 cet. Znači bukvalno a će biti 2 na cet, a ovdje imamo ovu minus jedinicu, to je minus 1 na treći. Znači b će biti jednako 1. I onda mi to možemo napišemo ceo ovaj izraz, odnosno celo ovaj način kao 2 na cet minus 1, pa sve to na treći treba da bude jednako 0. Izvadimo treći koren, imat ćemo da je 2 na cet minus 1 jednako 0. Ovu jedinicu prebacimo sa desne strane, dobit ćemo da je 2 na cet jednako 1, odnosno 2 na cet će biti jednako jedinicu, mogu da napišem kao 2 na nulti. Poništimo im osnove, dobili smo da je cet jednako 0. A s obzirom da imamo cet da je jednako 2t, vraćamo ovu smenu, znači umjesto pišem slovo cet, pisat ću 2t. Biće da je 2t jednako 0, kad podelim to sa 2, dobit ću da je t jednako 0 podeljeno sa 2, odnosno t je 0, pa sad vraćam smenu iza t. Smena nam je bila da je to jednako koren iz, znači smena nam je bila da je koren iz x na kvadrat plus 2x jednako t, odnosno t nam je 0, znači bit će da je koren iz x na kvadrat plus 2x jednako 0, to kvadriramo, x na kvadrat plus 2x jednako 0, izvučemo x zajedničku zagradi x plus 2 jednako 0, to smo već ovdje rešavali, taj bukvalno zadatak, evo ga ovdje, dobijemo jednu nulu da je jednaka nuli i dobijemo drugu nulu da je jednaka minus 2, obe te nule možemo da prihvatimo. Traži se zbir kubova svih celobrojnih rješenja, znači traži se x1 na treći plus x2 na treći, to je jednako 0 na treći plus u zagradi minus 2 na treći, znači to će biti 0 plus minus 8, odnosno to će biti minus 8. Dakle, dobijamo da je zbir kubova ovih celobrojnih rješenja minus 8, zaokružujemo odgovor pod D. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.